Ovde sam pripremila pola kilograma svinjskog karea i pola kilograma svinjskog vrata. I zatim ću meso iseći na sitne komade. Evo ovako ove veličine. Isto ću raditi i sa svinjskim kareom. Pa ću meso staviti u činiju. Meso sam iseckala i sada ću iseckati 4 glavice crnog luka. Isečen luk prebacit ću u činicu. I sada ću izrezati 2 šargarepe. Izrezala sam šargarepu i sada ću iseckati 4 čena belog luka. Iseckala sam i beli luk i idemo dalje po receptu. Pripremila sam sve sastojke koje mi trebaju. Ovde još imam opranu heljdu i oprani pirinač i sada idemo sa prženjem. Uključit ću šporet i 2 supene kašike svinjske masti stavit ću da se istope. Mast se istopila i stavljam luk. Dodajem šargarepu, beli luk i sve ću to pomešati i propržiti. Propržila sam luk i šargarepu i sada ću to izvaditi u činiju. U isti tiganj dodajem 2 supene kašike masti i sačekat ću da se mast istopi. Mast se istopila i prvo ću propržiti svinjski kare. Vi ako nećete da odvajate vrat od karea, možete sve propržiti zajedno, ali ja želim da bude odvojeno. Ispržila sam meso i sada ga stavljam u činicu. I sada ću propržiti vrat. Propržila sam i svinjski vrat i stavljam ga u činicu. Ovdje imam pripremljene tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i sada u njih stavljam proprženi luk i šargarepu. Sipamo da prekrije dole dno. Zatim u teglu ređam ispržen svinjski kare. Vi možete i kombinovati sa svinjskim vratom, ali ja ću ovako odvojeno. Pa malo pritisnete, pa onda opet ređete. A u ovu treću teglu stavljam svinjski vrat. Zatim dodajem heljdu, 3-4 kašike. Rasporedite uglavnom da ide preko mesa. U drugu teglu stavljam pirinač, isto 3 do 4 kašike. Zatim idemo luk. U sve 3 tegle. I završavamo sa mesom. I u treću teglu svinjski vrat.
Masnoću na kojoj se pržilo meso sipajte u tegle. U svaku teglu dodajem po kašičicu soli. Zatim dodajem 9% sirće, jednu kašičicu. Proključenu vodu sipaću u teglu i napunit ću do vrha. I na kraju ću sa sirćetom obrisati vrh tegle da poklopac može lepo da se nalegne i da zatvori. Zatim ću svaku teglu zatvoriti sa novim i čistim poklopcima. Sada će mi trebati jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati tegle. U šerpu sipam toplu vodu do visine poklopca. Stavila sam šerpu na šporet, poklopit ću i od momenta kada voda proključa kuvajte sat vremena. I evo nakon sat vremena izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i kasnije ih odnesete na hladno i tamno mesto da stoje. A ja ću sačekati da se jedna prohladi pa ćemo otvoriti da vidimo kako ono ispalo. Evo sad ćemo otvoriti jednu teglu. Ja ću se ovako pomoći sa krpom, pošto je još uvek vruće. Pa ćemo vidimo ovo da otvorimo. I evo sad ću sipati u tanjir. I evo pogledajte kako izgleda. Jelo je neverovatno ukusno. Možete ga držati do godinu dana ako uradite sve kako treba po onom postupku. Meso, imate kompletan obrok, poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!